Pevačica Maja Nikolić nikada nije krila koliko je privržena youtuberu Dejanu Dragojeviću, te oto da i ne čudi što je stala na njegovu stranu kada je doneo odluku da raskine sa zadrugarkom Aleksandrom Nikolić. U šoku sam, sramota velika i Aleks me je baš razočarala. Niti je igrač, niti ume da igra reality i pritom nije ni svesna da će je car da je šutne čim bude spavala sa njim. Izdala je Dejana, pravi se naivna. Oduvek sam govorila da je Aleks glupa, što je i dokazala sada. Oštro je poručila Maja. Pokazivala je svoju pravu prirodu i ne može ona da se promeni. Ipak su tačne sve priče za Bujanovac. Ovo je pravo lice Aleks, a pritom pouzdano znam šta su je sve govorili i ona je nastavila po svome. To je njena priroda, jače od nje. Vuk dlaku menja, ali ćude nikad. Da je normalna, ona nikada ne bi pričala sa carem, niti sedala pored njega, a kamoli da dozvoli da je pipa po kolenu i mazi. Znači bruka i sramota. Znamo svi šta je sve car govorio za nju i kako je vređao i ponižavao i ona opet njemu sve ovo dozvoljava. To vam govori sve o njoj i njenom karakteru. Laka roba. Nije mogla da dođe sebi od šoka Nikolićeva.